Javnom prezentacijom nedavno održanom u prostorijama Regionalnog centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju Užice, završene su aktivnosti u okviru projekta Građani u akciji. Projekat su uspešno realizovali Užički centar za ljudska prava i demokratiju i grad Užice uz podršku vlade Švajcarske. Cilj projekta Građani u akciji je da doprinese izmeni prakse grada Užica u kreiranju i sprovođenju javnih politika u kome bi učestvovali svi građani. Javna prezentacija je potvrdila da je projekat ostavio dubok trag ne samo u nevladinom sektoru, već i na lokalnu samoupravu. Negde smo ih prodrmali u tom smislu, možda je glupa reč da kažem tako, ali nekako smo ih iz one uljuljkanosti izvukli u tom smislu što smo napravili taj plan participacije, jer nekako oni uvek kažu, pa mi ih zovemo, građani neće da dođu. A kako ih zovete? Pa eto, mi ih pozivamo, postavimo na tablu, ne znam, Užice, oglasna tabla, ona. Ne, nije to dovoljno i mi smo pošli od toga da treba da postoji taj plan participacije koji u suštini bi trebalo da se primenjuje na svaki dokument. Mi ćemo to dati u vlasništvo lokalnoj samoupravi, pa ćemo videti u narednom periodu šta će od toga se primenjivati. Mislim, nije to ništa novo, niti izmišljeno, ne znam sada neki novi alat, ali to su alate koje, čini mi se, dobro funkcionišu u našoj lokalnoj samoupravi. Na kraju realizacije projekta urađen je nacrt lokalnog plana akcije za rodnu ravnopravnost, koji će se uskoro naći na sajtu grada Užica i gde će građani moći da daju sugestije. Savet za rodnu ravnopravnost, u stvari, i svako savjetodavno telo, ono se u stvari stara o politici. Ono ne sprovodi rodnu ravnopravnost, ali se stara o tome da sva tela nekako ispunjavaju obaveze i da poboljšavaju rodnu jednakost. I da sve institucije se time bave. Daću plastičan primjer. Ako imamo biblioteku grada Užice, ono potpada pod kulturu, i sada kažemo koliko čitalaca i čitateljki ima biblioteka, koliko i koju literaturu oni čitaju. I sada kažemo, ima više žena nego muškaraca. Jesmo li se mi kao biblioteka zapitali zašto ima manje muškaraca? Da li imamo mi adekvatnu literaturu koja njima potrebna? Da li smo izašli na teren da vidimo šta bi to mi trebali da uradimo kao institucija da imamo više njih? Imam primer u jednoj opštini Zlatiborskog okruga gde su zaposleni u biblioteci lokalnoj izašli na teren i pitali su pre svega te njihove članove koju oni vrstu literature bi želeli da čitaju. I onda su rekli, ti članovi su rekli, pa mi bismo čitali razne stripove i sve o stripu kao umetnosti. Onda su oni za sledeću godinu planirali jedan projekat da nabave tu literaturu i da, mislim, da imaju u svom fondu više stripova i više literature koja se bavi izradom stripova. I samim tim su na kraju te budžetske godine izmerili i videli koliko je bilo više aktivnih članova biblioteke i koliko su imali novih članova biblioteke, a kroz onu rodnu statistiku su u stvari utvrdili i koliko je tih uzrasta koristilo tu novu literaturu. To bi bio tako plasan. Znači, to su neke aktivnosti na koje treba i konsultovati. Eto, tako konsultujete građane, pitate. Onda, kaže, kako deca, koji sadržaj za decu, za devojčice, za dečake u školama. To se lako može u školskom sistemu sprovesti na taj način što prvo sprovedete radionicu u okviru građanskog vaspitanja i date deci predškolskog uzrasta da crtaju šta im je potrebno u njihovom školskom okruženju. Jasno ćete videti šta devojčice žele, a šta žele dečaci. I onda vidite, aha, ovo imamo u dvorištu, ovo nemamo. Znači, ovde ćemo aktivnosti povećati. To su najprostiji, najbanalniji primeri, a Savet za rodnu ravnopravnost je u stvari bavi kreiranjem politike i jednostavno se stara o tome i da na mestima odlučivanja bude više žena i da žene budu uključene i u ova savjetodavna tela, i bave se tim kampanjama osnaživanja žena da se slobodno uključe. Ne možemo mi doneti odluku u ime neke žene. Mi možemo samo dati informacije i na osnovu
tih informacija, motivisati žene, a one će same doneti odluku da će se uključiti na ovaj ili onaj način. Prema rečima koordinatorke projekta Građani u akciji, kada je u pitanju rodna ravnopravnost, Užice se nalazi na visokom, srednjem nivou u Srbiji. Južna i istočna Srbija su dosta ispod, ali Užice se nalazi na visokom, srednjem nivou u tom smislu što su lokalne samouprave u autonomnoj pokrajini Vojvodini krenule mnogo ranije da se bave rodnom ravnopravnošću. Što se Užica tiče, mi imamo sve ono što je po zakonu obavezno, to je pre svega imamo lice koje je odgovorno u lokalnoj samoupravi za rodnu ravnopravnost i imenovano ima svoj referat. Onda imamo telo za rodnu ravnopravnost, to je savjetodavno telo, imamo lokalni akcioni plan, imamo tu komisiju za rodno odgovorno budžetiranje, znači tim za rodno odgovorno budžetiranje u okviru budžeta gde su uključeni nevladine organizacije. I imamo tu komisiju koja je skupštinsko telo sačinjena od odbornika i odbornica koji u stvari treba da rade tu rodnu analizu. I to je ono što se tiče institucionalnog okvira. Mi to imamo, mnoge lokalne samouprave to nemaju i tek su na početku. Ali ono što je jako bitno, sad u ovom trenutku ne treba stati, treba graditi dalje kapacitete, treba učiti ljude koji su u tim telima šta je njihov posao, da to nije nikakav bauk, da prosto razmišljaju u tom pravcu kako u sve programe budžeta može da se ta rodna jednakost uključi. Na pitanje novinara da li u Užicu javnim ustanovama postoji volja i motivacija zaposlenih da se uopšte bave pitanjem rodne ravnopravnosti, Gordana Savić je istakla da za to postoji zakonska obaveza. Pa znate šta, da li postoji volja ili ne postoji, postoji zakonska obaveza. Volja u suštini ne postoji, ne znam kolika, ali iz godine u godinu se situacija menja. Neko menja svoje mišljenje zato što prođe kroz određenu vrstu edukacije, pa onda vidi gde greši i zašto ne treba da ima takav stav, a neko u suštini menja ono što kaže sila Boga ne moli, nego zato što je zakonska obaveza nešto da se uradi. Mislim, mi smo tradicionalna sredina gde se mi uopšte ne zavaravamo, ali nekako ako je na republičkom nivou donete neke odluke, donete neke zakonske rješenja, mi smo dužni da ih po sili zakona da ih poštujemo. U ovom trenutku najvažnije je, kako kažu iz projektnog tima, da se ne stane. Institucionalni okviri postoje, ali se mora nastaviti sa aktivnostima koje će unaprediti politiku rodne ravnopravnosti grada Užica.